Kada sam posjetila Osaku, išla sam do zamka i čula sam kjaj. I znala sam da je to. Prepoznala sam, odjekivalo je baš dosta, rekao to je to. Ja moram da rađem sat 10, odakle se to čuje. Pusti zamak sad. Da, zamak će da sačeka, bit će tu. Ja moram da vidim gde je ovo. Naravno, videla sam salu sa strane puta i ušla sam u salu, prvo sam bila fascinirana time da su svi izuveni, da su čak i sudije koje sude bose, što eto nikad kod nas nisam videla niti bilo gde ovde po Evropi gde smo pristojali takmičenjima. Davalo mi je dobar utisak da su svi jednaki, da nema privilegovanih, što je i karate sami propagira, pre svega i ta japanska tradicija, da su svi jednaki, da nema izdvajanja. Onda sam naravno došla do tog nekog dela, dakle sam mogla da posmatram takmičenje i stvarno mi je bilo to jedno od najlepših iskustava u Japanu. Posle svakog meča se čuje aplauz, nagradi se svaki takmičar, nebitno da li on izgubio, pobedio, sva deca su odmah spremna, niko ne kasni na svoj meč, cijela organizacija se zna, prava japanska organizacija i to mi je bilo fascinantno i ostalo mi je stvarno u jako lepom sećanju.